Jao, Cvetu smo zaboravili, sad sam je vidjela u gepeku. Ajde da požurimo. Kiki. A, molima? Čekam te već pola sata. Polazi. Idemo da kupimo to za kupatilo. Ja da polazim, sedim ovdje koji idiot, čekam ti 4 sata. Zatvorite prozor. Ajde, zatvori mami prozor. Zatvorite je prozor. Kako da zatvorim kad nisi kontakt dala? Kako da dam kontakt? Ajde, polazi. Mama, tu ti je ključ u kolima, ako treba, nemoj da diraš kola. Sveto, dobar si pas. Ćao. Ćao. Years later. Razmišljam da smo mogle još nešto da se natovarimo. Znači, opale su nam ruke, mama se smorila vjerojatno s bebcom. Možda i nije, jao Cveta, ja sam opet zaboravila na nju. Morat ćemo da požurim. Gleda njih, zaspali su. Ali su nam štrokale kola, čoveče, prvom smo ih pred 2 dana. Vidi ga, probudio se, ajde. Ja s drugim, nisu. Šta će ti lopati? Da čisti? Pa ništa, ajde onda da uzemo ovo. Da vidimo peškire neke odnosno na te. Mislim da sam se potpuno poremetila. Sva sam usijevam, kupujem samo sve stvari. Nešto za mnom nije uredno. Nema što da vidite Cvetu. Cela kesa pala preko nje. Cveto! Bravo psu! Ajde mama, imamo ovdje svašta. I tako, pošto je moja divna sestra Zorica rešila da nam danas poremeti planove i divno je uspela u tome, sada je 3 sata, plan je bio da ujutru oko 8-9 krenemo tamo i da sve to završimo šta treba da im pomognem i to do nekih 2-3. A što je najgore od svega, tek sada vidim da ova divna seljanka nosi potpuno istu trenerku kao prošli put kada je snimala vlog. Ne znam zašto volim kod mojih u blatu da idem sa žutom trenerkom. Očigledno je da se ložim na žutu boju, kao što možete primetiti. Imam još jednu žutu trenerku, imam još jednu žutu trenerku, tako da vidim. I dok čekamo Kisu da uzme rezultate, da vidimo kako nam je beba. Gde si, bebcu? Gde si ti? Pa znate šta je najjače od cijele ove priče? To što sam ja već sat vremena seckala pečurke za pitu, jer nismo stigle kući da napravimo, tako da smo ponele naseckane pečurke u šerpi i sad ćemo kod mojih da nastavimo pitu. I 10 puta sam ih pitala šta imaju od sastojaka, da li imaju sve što nam treba za pitu. Ako ne budu imali, znači na peške će biti. Rešila sam da ocilnem do sada, pozovem Zoricu kako bih smala. Si koronirana? Sam čekam gospođa ispred mene pa sam ja. Pored da vas pregleda čeka doktorka. Opet da vas pregleda? Aha. Šta će te pregleda kad te pregledali pre pola sata? Ništa, ajde, nadam se da imaš koronu kao mi. I ja se radim. Šalim se. Ajde, čujemo se, dete mi se ovdje umrsilo. Čekaj sine, sad će da te odmrsim, kako si ovo uspeo? Ajde, čao. Tata će se baš obradovati kad bude vidio da sam ti dala integralne glisine, a kola su čista, oprana. Sine, vidi ko nam dolazi. Tetka. Zašto se vuče ovoliko čovječ? Stvarno si pozitivna? Vidio ušte kroz prozor, da, nisam pozitivna, ali mi je loša krvna slika. Stvarno? I onda je rekla 4 dana da budemo u karantinu. Ajde okolo. Nemoj da me zezaš, wow! Joj, i plafon ste dobili! Da, samo mora da se sredi, okreći, stavi onaj luster. Jao, što dobro! Baš je vrh. Pa vidi, baš dobro izgleda, moram da priznam. Što ne zamenite ovu dasku, baš je grozno. Ali ovo drugo je super. Neće ne da se zanima. Pa baš lepo izgledaju ove pločice. On je naspoljan. Mačko, šta radiš to, Mačko? Vidi ove dve što idu zajedno posle. Čuvaš golubove. Da ti vidim patike, daj. Kao ljase ove. Nisi kao! Jel imate maske? Nemamo maske. Rekla sam da će nešto faliti, tako da kore za pitu još jedna nam fale i još nemam pojma, verovatno sve drugo. Eggs.
idemo da kupimo. Ja, vidiš što imam farbu. Ajde. Trebala, ajmo prvo da ajde. Pa sad si bila kući, čoveče. Isto pravimo pitu, ali gladno sam. Ali misliš da je sa krompirom? Ne znam, izgledaju mi užasno. Uzmi ti meni jednu. Hoćeš ovom tamo? Tamo, ajde. Ona izgleda malo manje kao govanca. Si bezobrazna. Još su tople, jebe. Topla govanca. Dobit ćeš batine za hranu. Ne smiješ hranu da tako pljuješ. Jesi pronašla odgovarajući autić? Ne, zato što su ga prodali. Kad sam htjela da ga kupim, rekao sam da mi baciš par, nema moći pare. Pa jes ti bacala pare. Stvarno bi bacila pare. Ćao. Ajde. Čovjek koji nije bio. Šitara. Mama, samo mi nije jasno što svaki put na poruku staviš srednji prst. Kako srednji Kome prst? stavljam srednji prst? Šta pričaš? Majke mi moje. Znaš li ti kiki šta je to? Pa to je ono okej, znaš ono ovako, tako piše. Ali ja pošto ne nosim naočare, ja ga ubodam i svaki put pošaljem. Ovako ga pošaljem, jel jeste? Jesi ti normalna? Jeste normalno. Daj, nemoj da me zajebavate, da me sprdate, sad ću da uzem naočare pa ću da vas potepam sve. Uzmi slobodno. Potopaj sebe, brate. Majko, nije vajte, daj, nemoj da me blamiraš, pa ja svima to šaljem. Jo, jedna ja. Jesi vidjela? Meni stalno šalje. Anđeli kad je u školi. Meni u sred poruke napiše. Kupi hleb za srednji prst i Prestala sam. maramice. Skroz je okej. Još ja bedna, jadna, stavljam joj srce. Ma nije mi ništa Ona što sam opet tebi, srednja. nego što sam svima do sad slava. Karabatak i batak. Tekla sam. Nego ispao film na sto. Sad će i to ispada. Počeli smo gledamo neku kinesku seriju. Sad smo s turskog prešle na... Dobro. Sad smo te zvali. Šta kinesku seriju? Jesam ja tebi slala srednji prst, šaljem poruku. Gledala sam svima slala srednji prst, umjesto ovoga. Htjela sam kad pošljem poruku pa ono, znaš kao okej. Ostala si i kurac po čelu. Pazi, mi ćemo ti oprostiti. No sad će Anđina razredna i advokat. Tom ne znam sam. Ne da me sramota. Sljedeći put ti napišite ko puškicu na ruci. Što smo ti rekli? Meni je sramota za vas. Meni je sramota nje. Zamislite ljude koliko ih gledaju drugim očima. Kao, Hvala advokate. Hvala što ste vam izašli u susret. slala sam deci poruku, dok treba da... Ja ne mogu da vrati sramota. Anđo, stavit ću u boje, a nema da si mi pojela. Kasno. A čekaj, prvo da stavim. Ja, Marija. Čuti bre, sestra Marija, ajde. Mi smo se danas presvukli par puta zato što nas je uflkao kompletno od glave do pete. I od kad imam bebu nosim sa sobom i za njega stvari i za mene. Pošto me nekad toliko usvinje da me sramota da izađem na ulicu. Takav je slučaj i danas. Joj kako se sramota. Ti nije žao. Kako se... Brate, postao si mnogo jak, sine. Elem, htjela sam da privedem ovaj dan kraju, ali nije izvodljivo, zato što mi je malo pre došla još jedna poručbina za maramu za bebe, tako da čekam sada da mi mušterija javi koju će nijansu sive i za koji se konac odlučila, tako da to čekam da danas još to uradim. Kako bih mogla sutra da je pošaljem, da je stigne što pre, preko sutra i da može da nosi bebicu. A nema ništa od odmaranja i od spavanja malo ranije. I zato ćemo biti još malo vredni i onda idemo da se tuširamo i da spavamo. Da, zaboravih da kažem kad smo već kod marama. Ako hoćete da vidite kako se vezuju marame napred i na leđa, snimila sam video na tu temu, tako da ću linkove njihove ostaviti u opisu ovog videa. Koga zanima može da pogleda, a ako hoćete da naporučite maramu, možete da me kontaktirate. Inače, kod mojih je sada potpuni haos u kući, imali ste priliku da vidite, golubovi su tamo u dnevnoj sobi, mačka spava na kavezu. Znači, cijela kuća je u potpunom ludilu zato što rade trenutno sve živo što su mogli da počnu.
Ali je odlična stvar to što su kupatilo konačno završili, što su ostale još neke sitnice, plafoni i nemam pojma šta još da se završi. I tim povodom smo danas išli u veliku kupovinu da nakupujemo sve te sitnice i gluposti koje će ići u kupatilo. Međutim, pošto plafon danas nisu stigli da završe, morat ću da vam snimim neki naredni put kako su sredili cijelo kupatilo skroz. To ću vam pokazati u nekom narednom vlogu, a za danas sam snimila samo delić kupovine i svega. I još jedan razlog zašto nisam mnogo toga snimila kod Kineza. Znači mi smo, ljudi moji, ušle kod Kineza i tražimo sad neke one gluposti i sitnice, a prodavačica, znači, bukvalno gdje je ova lutka, znači lutka ne dalo mjesto. Ovako stoji okrenuta ka nama, nas dve ovako, stojimo, dobro nije mi baš bilo ovdje na kuku, stojimo ovako i gledamo ono i riba stoji ovako pored i sve vreme bulji u nas. Znači niti je rekla dobar dan, niti izvolite, niti jel treba pomoć, tu sam ako nešto treba, ništa. Samo stoji ovako pored nas i ja, brate, niti mogu da snimim, niti ništa, kod tih Kineza na kraju ništa nismo kupile, samo smo izašle i otišle smo u drugu radnju i u treću, u četvrtu i u petu radnju. Strašno je danas bilo, dobro sam i ovo uspela sve da zabeležim i da snimim i iskreno da vam kažem, nadam se da ste uživali u ovom videu. Pošto vam se vlogovi mnogo sviđaju, rešila sam da vam malo češće ovo sve kačim. Molim. I još nešto se desilo među vremenu što nisam fizički mogla da stignem da zabeležim. Kad sam krenula od mojih, stavila sam bebca pored mene i od mojih do kuće je vrištao sve vreme. Znači katastrofa jedna. Bukvalno sam jedva došla do kuće, a kako da vam snimim to, znači samo što nervni slom nisam dobila usput. Na semaforu se upalilo zeleno, ja njega pokušavam da smirim, ovi trube iza, znači potpuni raspad sistema. Ali šta da se radi, život sa bebom je takav. Srcko mali. I mislim da bi potpuno bilo u skladu sa situacijom da vas pozdravim maminim omiljenim stikerom koji šalje advokatu i svim ostalim ljudima. Ćao prijatelji!